Majke mi, odavno nisam pohvalio ovako neku devojku. Lepa si, fina si, kulturna si, lepo pevaš, lepo izgledaš. Ja stvarno ne znam što bi loše rekao za tebe. Stvarno si devojka tip top. Hvala ti. A reci mi nekim slučajem, ako bi dolazila, pričam sad hipotetički, si bila nekad u Srbiji? Bila. Ozbiljno, ja treba dolaziš opet ovamo. Mislim leto, hoću da idem. Odlično. Slušaj, ti kad dođeš na leto, zovi me da se mi vidimo, da se upoznamo. Jer stvarno, ja volim kad upoznam neku iskrenu i normalnu osobu kao što si ti. Majke mi, stvarno si me pozitivno oduševila. Ova platforma je toliko toksična da je to prosto neverovatno. A ti si devojko 10 od 10. Ljudi, zapratite Kiru Kurmi. Kaže, neće jebati. Puti me u reda. Hvala ti puno. Hvala, Mateo. Ozbiljno, Kira, evo, majke mi, stvarno si me pozitivno oduševila. Baš si onako i prijatna i taj tvoj osmeh.